bolje vas našao. A ja se, eto, malo duže zadržao na putu. Te ovamo, te onamo. Što kažu, u grad kad hoćeš, a iz grada kad te puste. Papa, šta ste mi doneli? Evo, dušo, ovu korpicu. Slatki papa. Drž perco, tako. Slušaj, Erža, polako s ovim, porcelan je, možda se polupa. Znaš, celog puta sam imao glavobolje s njim. Ti meg vidite ka porcelan. Dobro te si došao, a mi se već zabrinuli di si to. A Melaniju sirotu nisam mogla cele noći umiriti. I ju kaže da nam nije papi u Nangenem štogoć pasiralo. Nije, hvala Bogu, meni nije, a valjda ni vami nije. Kako se uzme? Zdravi smo, a čućeš već kad se odmoriš sve krasne stvari, sve lepše iza lepšeg. Kako? Daj taj peškir bogat pecu. Pa kako ste živili i provodili se? Kako, naopako. Kokera u bunaru, što rekao Pal. Dobro te si došao. A da je duže potrajalo, Boga mi, morao bi nas tražiti po svetu. Da došlo mi u jedan mah da ostavim ovu pustolinu. Eto ti sad, da se nije kakva nesreća dogodilo. Baš naprotiv, sve je veselo išlo. Šteta što nisi bio tu. To možda bi tebi davali naht muziku. To ne razumem te baš ništa. Pa to i nije lako razumeti. Ajde, nemoj mi sad tu. I tako ne znam ni di mi je glava od puta i silna tuckanja. Ej, Čiro. Ej, bili smo ko u Arištu. Melanija samo sedi i plače, što se siroto dete ovih dana naplakalo. Jao, ta neće se cela veka toliko naplakati. Pa dobro, hoćeš li ti reći jedan put da mi kažeš šta je to bilo? Pa ona pop Spirina grom ispalio. Od onog prokletog jauzdata drvlja i kamenja na nas ovamo. Propadnem u zemlju od onog mladog čoveka. Od njega me najviše sramota. A ti mi nikako ne kazuješ šta je to uradila. Otkad si ti krenuo na taj prokleti put, nisam ti, Čiro, ni ja, ni Melanija imale, Boga mi, ni mirna dana, ni mirna sna. Joj, taman jedno se završi kada leto ti drugo se počne. Pa tako, furt, danjom izneli neko rešeto pred kuću, pa sve tera plevu na našu stranu. Ne možeš izaći na sokak od prašine. A noćom sve neki tamburaši, trumpetaši, neki gajdaši, neki kurmaheri, Čiro. I neke naht muzike. To je ko što vidim sve lepše i lepše. Pa eto, i gospodin Pera se od to doba odbio od nas, pa sve ređe dolazi. Ne može jadan mladić da izađe s Melanijom pred kuću da se porazgovara od onog prokletog rešeta. To je jedan jed samo. Pa što su ti se zavezala usta kad ih imaš, hvala Bogu? Pa da im kažeš da valjda još neko sedi ovde u ovom sokaru. A da šta sam nego to uradila? Čijao, to nije da je vikala, nije da je džipala matora beštija, nego je odskakala od zemlje, tako guma lastika. Pa šta kaže onaj paor na sve to? Pa to i jeste što me jedi. Otišao negde na put, a nju ostavio da gazduje. I znaš šta mi poručuje po Erži? Kaže, da pripazim onu Genofefu dok je nisu ispevali paori po šoru. A to je, znaš, nišanila na našu Melaniju. Sad vidi ti toga brezobrazluka od jedne aspide. Ona se našla da mi čuva kuću. Ona moju kuću da čuva. Samo dockan. Mladić je već razgovarao sa mnom, a i Melanija mi se poverila. I to je svršena stvar. Ta sve im je zabadava. Te sad mislim da je krajnje vreme da i ti ko otac očitaš onom paoru. Ama, oče Spiro, htio se s vama nešto malo porazgovarati, ako se to je s vama uopšte može razgovarati.
Otkud to sad, gospodar komšija? Pa zašto se ne biste mogli sa mnom razgovarati? Pa kao i do sad, dragi komšija i kolega. Pa ne znam, znate, jesam li se to jest dobro adresirao i hoće li vrediti što vama govoriti? Kako ste to vama čudno izgovorili? I onda, hoćete li vi sa mnom o crkveno-opštinskim stvarima govoriti? Ako ćete o tome, ja vam stojim na službi. Pa nećete valjda o tim stvarima s mojim sidom razgovarati. Dobro, te niste kazali s vašom žužom. A šta bi vam falilo i s njom? Oho! Oho, da kako? O familijarnim stvarima želio bih s vama da porazgovaram, oče Spiridone. O familijarnim. Ako to jest nemate šta protiv toga. A izvolite sam. Šta pravite tu neka predislovija? Znate, čašnjejši, gospodin Spiridone, ne znam hoće li vredeti što s vama počinjati. Jer bo ne znam ko je stariji u toj vašoj kući. Vi ili ona vaša supruga. Pa ja sam prečešnjejši, oče Kirilo. A šta bi vi ko hteli? Ajde, nemojte obilaziti ko mačka ko vrele kobasice. Pa ako ste vi stariji u kući, ko što kažete, a ono lepo bi vas molio, da budete tako snishoditeljni prema meni i naredite onima tamo vašima da ostave moju kuću na miru. Znate, nisam rad da se svađam s vama, a ni da Varmeđa ima posla. Eto, to sam želio da vam kažem. Hoću od sad da sam miran pred svojom kućom. Po meni možete i da človite pred kućom. A za rešeto je avlija, a ne sokak. Pa ne izneti ga na sred sokaka ko da je sokak vaš spahiluk. Pa nemaš pošten svet te izađe pred kuću od larme, prašine i pleve. Ja vodim Wildšaft kako ja znam. Jeste. Vi vodite Wildšaft kako vi znate. Vaša supruga kako ona zna, a vaša slatka ćerčica opet kako ona zna. Neko danjom, neko noćom. Tek došlo vreme da se pošten komšiluk raseli od tog vašeg Wildšafta. Pa to vi baš, gospodin Čiro, baš onako. Jeste, mi onako, a vaša kuća svakojako. Samo kad je vaša kuća primjer u selu. Bogme i jeste. Doduše, imate se čime i ponositi. Ko mačka s ogorelom šapom. No, tek na vašu kuću se neću ugledati. Neću. To vam i neće biti možno. Jer sam još juče zabranio Juci da prima vizite vaše. A još manje da može odlaziti kod vas. Dakle, gospođica Melanija će nas poštediti. Ne bojte se, neće vam doći i da je zovete. Pa da, ima ona dovoljno unterhaltunga i kod svoje kuće. Ona je vam ne izbija iz kuće. A jel te, komšija, otkad ste vi postali hausmajstor, pa izdajete kvartire? Jeste, ali bar dolazi danjom, a tu su i stariji. A kod vas, onako, sve po ladu da ga ne poznadu. Oho, pa to će na debelo da iziđe. Možete vi kazivati ohoho koliko god puta hoćete, ali to je tako. Ne može čovjek uveče da razladi sobu i ufati friška lufta od muzike i larme. Digli sokak na A koga vi to mislite kad tako govorite, moliću lepo? Pa mislim na vašu krasnu ćerku Jucu. Nek vam je živa i zdrava. Čer da ste mi ostavili na miru. Ne ispirajte usta s njom. Nju da ste mi ostavili na miru. Nek ona ostavi moju kuću na miru. Ili bolje reći, nek ostavi na miru momke po selu, pa će moja kuća biti pošteđena. Pa šta to ona ima s vašom kućom? Pa ima to što ne može da bude miran sokak od naht muzike. Sve trešti od nekih trumbeta. Pa nije moja jedina kuća u Sokaku. Nije nego, valjda babatini prave muziku. Pa kakva je sadašnja vlada šćorava? Što da ne? Pa kad prave babatini, a šta će onda vaša Juca, vaša bezazlena i kratka ćerčica na penđeru? Sigurno se odala na astronomiju i zvjezdočtenije. Pa pogađa, hoće li biti rata i ko će to biti batina? Pa bit će i rata i batina. Čuveni sastanak i razgovor između popova, za koji se čak do Temišvara čulo, bio oko 10 sati. A već oko podne sva laka i čila poletele
frau Gabriela, zvana seoski telegraf. I sad, da li je frau Gabriela ili njena najbolja prijateljica frau Cvečkenmajerka, seoska babica, prva saznala za tu strašnu vest, ne mogu vam kasti. Jer je jedna i druga posle sebe pripisivala zaslugu da je prva čula, pa onoj drugoj kazala. Uglavnom, odmah posle ručka poletile su jedna i druga i zaredile po kućama. Gospa Soko, hoće li Kera? Neće, ne bojte se, na lancu je pod ambarom. Izvolite unutra Iu. i prašćavajte, frau Cvečkenmajerka. Moj lekar već 3 nedelje po vašarima, a ja se opet bojim da mi se kogod, kad je ovako sama kuća bez muškoga ne ušunja, pa puštam zaljova s lanca. Imate pravo. Nego ja bi vas molila za jednu čašu vode, ali iz moje čaše. Sasvim sam promukla od uzbuđenja i potresa. Pa šta je bilo? Pa zar vi ništa ne znate? Ništa, ni reči, slatka moja, ni reči. Iju, pa da li je to možno? Pa ja sam onda na velikoj šteti. Ja, sirote telež da se ajde malo još kažem samoj sebi, daj da ode malo do gospe Soke, pa mora ona to znati kad drži dućan. Baš mi žao. Zadržao me ovaj prokleti paradajz kod kuće i baš sam danas našla da ga kuvam. A paradajz tvoj? Da, pa tako cunjam po ormanu i tražim i kupim stare rukavice, pa onda isečem i pokrivam flaše od paradajza. I još ste dosetili. Sve same balske rukavice, Bog te pita kade. Gledam i mislim i pitam se, ta jesu li to, Bože, moje rukavice? Ta zar je u njih stala ova moja sadašnja ripiga? Ej, šta ti moraš misliti kako se čovek izmeni? Moja gospa Soko, prolaze godine, kogođ mutna voda. Lepa voda, baš vam hvala. Bože, kad rekoh voda, pade mi na pamet. Što kažu, opiju se ljudi pa se potučedu. Al kad je nekima suđeno, oni se potučedu i brez vina i brez vode, ko sad s popćirom što se pasiralo. Krv i nož i ništa više. A popovi? Pa kako su dopustili da do toga dođe? Pa tako se baš strefilo da su obojica bila na putu. I kad su se vratili, one obadve udaridu u plač i tužbu, a popovi umjesto da lepo uredidu stvar i stišadu, oni se potučedu. I tako će fama početi da kruži selom. Fama sa svim ukrasima svojim, onako jedra, gojazna fama, deblja nego obe popadije zajedno. Popspira, kažu, inzultirao gospodina Čiru. Gađao ga pišnicom i ovaj ostao bez jednog zuba, izbiven u levi kutnjak. Bak s koje strane je jeo popčira, jer bo s desnom stranom se i ne služi. Na desnoj strani su mu svi zubi slabi i šuplji. Ali, Čobraviće. O, da, šta mislite? Pa gospodin je fajn haglih čovek, a ono je pa orenda. Još nemeški sin. Možete sebi predstaviti, slatka moja gospođa notarašnica. Tak kako ga ne bi znala? Salašar. Pa znam ja kakve muke imao njegov pokojni otac dok ga je naterao da se školuje. 3 put je, kažu, bežao iz škole i begao na salaš. Pa se brisom branio i neće nikako u skamiju. Pa ga onda otac 4. put vezo ularom i pajvanom iza stražnjih sica za šaraglje, pa ga tako dovuku u školu. Te se jedva skrasio u skamiji. Još onda, pa se odmah vidlo da će od njega biti neki grubijan. Bog me izvukao naš popčira ko Talijan kod kustoce i to čerez mladoženje. A mi u Sokaku čuli da je... Šta ste čuli? Pa čuli smo to da je to sa Sjulom i sa gospodinom to bilo svršeno još dok je on bogoslovac bio. I kažu da je... Šta kažu? Pa kažu, jel te, da je to oma, čim je on došao, jel te, sutradan oma i prsten bio. Bilo đavola. Kako? Bože, slatka Soko, i vi to odmah tako verujete. Vidite, molim vas, to je samo tako izneto. Do duše, popspira je hteo.
I bio, Bog zna kako rad, ali stego se. Ko kakav Grk, pa nije teo ni krajcare da dan uz devojku. A popćira, Bog me. Pametniji. Ali te ko mislim, ta ne mora zbog toga baš tako. To i dosad je bilo proševine. Baš mi sad rekla gospodin Otaroševica, malo što sam kod nje slučajno svratila, da je kazo njen muž, da će gospodin Spira biti obrijan. Ko? Ajmo lajc! A parohiju će dobiti gospodin Pera kad uzme Melaniju i kad se zapopi. Joj, sirota Jula. Nije se zabadava za ljubilu šaciku Berberina. Bar će imati ko će obrijati gospodin Spiru. Ta ubio vas Bog, frau Gabriela. Otkud samo to da vam padne na pamet? Oj, da me ko čuje da se ovako smejem, pa mislio bi da sam pakosna žena. Milostiva, osobit vam je kompot. Sad mora ići. Da ostanite još malo slatkata, bar na belu kafu, a krasan obrs ima. Drugi put slatka, sad moram, imam još toliko kuća. Adje! Frau Gabriela! Frau Gabriela! Raspit ćete nos! O, Bog je, vidio, izgubit će suknju na sred puta. Izgleda krasno, ko da su nju tukle, ne gospodina Ćiru. Evo vam, slatka. Molim vas, ja sad nemam kade. Evo vam suknja, ja ću moju malu sutra poslati po nju. Kad god ima najviše posla, meni mora se streti neki maler. Samo do sutra. Buđe, ne brinite ništa. Ali recite mi, prosim vas peknje, je li istina što sam čula za našu gospodu Parohe? Od koga ste čuli, slatka? Pa od babica Cvečkenmajerka. Od nje? A još više od gospođe Notaroševice. Njoj je gospodin njen muž, Kipra, sve iz akta pročitao. Kaže ona. Ona to kaže. Ano. Ju, slatka, to moram onda ja sve vama ispripovedati. Slatka, ja sam prva ispričala. Notaroševici njen Kipra ništa nije znao. O to vam. Dakle, istina je. Dakle, tukli su se. Mal ga nije probao ključem. Ključem? Da, ključem i to onim čim se čupa slama. Pa da, srećom, tu se našli gospoda tutori i Arkadije Crkvenjak, pa mu oteli ključ. Ju, žalosna, a otkud mu ključ? Kakav ključ? Tako sam čula, može. A, vi verujete tračevima, slatka. Udario ga štoglom. Štoglom u levi obraz, sve mu zube poizbio i proso po porti. Kakva štogla? Gottes Kristi, vilim kakva štogla? Pa štogla od pegleza, gospodnata. Pa vi kao da ste paorkinja, jel vi nemate peglez u kući? Jel vi peglete kao paorkinja na veliku rolju? A odakle mu štogla? Pa u porti bilo to u Crkvenjakovoj javliji. I on onda dočepao cignju i tako ga udario u glavu da mu sve zube izbio. A ja čula da su jedan i drugi sakrili Levču pod mantiju i tako otišli na razgovor. I da je pop Spira vešto izbegao udarcu i izbio pop Ćiri Levču iz ruku i tako ga nesrećno dovatio da mu je donju vilicu okrenuo na opači. Jedva je Sovra Gajdaš namestio na njeno staro mesto. Eno, konzilium od očkeračkih doktora sastao su u bolesnikovoj kući, ali kaže da u donja vilica Bog da prosti. Eto, na brzinu, koliko vi da budete obavješteni, službenica. Iju, umal niste ljosnuli. Hozne. Da se svol da slec. Sad, kad imam još 7 kuća da obiđem. Pardon, molim vas, slatka, ja sad nemam kada se toaletiram, nek prenoće kod vas, a ja ću ujutru poslati moju malu, eto, Kistijani. Ova kako je počela, neće odneti ništa kući. I poletala je frau Gabriela. Hitala je s okacima gde je prvo srela ovu, pomozi mi kasnije, gospođu Notaroševicu,
pa Pelu Grkinju, koja je ostavila paradajz na efiki i naredila joj deda je potraže ako se slučajno nešto dogodi oko vatre, pa frau Cvečkenmajerku koja je kao ubijena bila kad je čula kako njena prisna frau Gabriela zna mnogo više od nje. Pa onda ovu Martu kasirku i Pelu i Savku. I ti 7 mobilisanih dobrih žena pronele su kao ono žene mirosnice, brže negde da je celo selo isprepletano telefonom, glas o strašnom jutrašnjem događaju. A baš im je zgodno bilo, jer tog dana je bio neki svetac Kirijak Očelnik, neki ženski svetac i na taj dan se u selu nije ništa radilo već 20 i više godina otkad je neku ženu udario šlog kod korita baš na taj dan svetog Kirijaka Očelnika. I formalno su spale s nogu, trčeći iz sokaka u soka kao ono mala grudva snega kad se otisne. Mala i neznatna na vrhu, a do podnožja naraste u ogromnu lavinu koja prekriva čitave kuće. Tako i ovaj glas od jutra do večeri prerasto i pokrio i pop Ćirinu i pop Spirinu kuću. Jurgen ti dve ludaje, Jurza nam se udaje, udaje se aj za berbera, momka veselera šraj, udaje se aj za berbera. Izvolite, gospodine Šandare. To sam za vas nabrala. A birala ko golub najveće zrno. Frajla Julo, kad ću biti tako sretan da sam svojom vlastitom rukom mogu brati u toj vašoj bašči i vas ponuditi? Kebali su. Šta ima da mi kažete, vas dve ludaje? Ništa nisam znala, Spiro, svega mi na svetu. Ti kao majka nisi smjela da dopustiš da do toga dođe. A zato tebi ne valja Perut? Ja da doživim da mi se ćer zaljubi u Berberina, da mi se celo selo podsmeva, da mi onaj puca pod nos. Tamburaši, kurmakeri i blek muzika pred mojom kućom. Bit će i bleka i pleka. Spiro! Jo, tako si mi komendiju napravila da mi sad ne pomaže ni moja pamet, a kamoli moje školovanje. I od sad si ido, ne pušćaj nikud samu, čak ni u abort. A reč Berberin posljednji put je izgovorena u ovoj kući. Ako neko traži, ja sam kod Berberina. Hvala Bogu, samo to kaže. Izvoli, Ćiro. Eto tako. Sad bar imaš dokaz u rukama. Više bi volio da taj dokaz imam u glavi. Ej, Ćiro, da idem u rod. Oma, u beli svet. Ako taj grubijan ne povuče ono što je zaslužio, ima da tražiš udovletvorenije za nanesenu uvredu i to lično od gospodina Vladike. Ako je do udovletvorenije, pa dosta mi je besu. Pa zar ti nije dosta to što si mu tako reći ispred nosa ugrabila zeča? Kiju, to šta to mešaš? To je što god drugo. Drugo je naša Melanija, drugo ona njihova. Ti već daleko teraš. Sad ja teram daleko. Na Maljugo Banatska. Ćiro, kad mrziš, tad treba da mrziš ljudski. Sve dole. I bradu, i brkove. Ali Perso, za Boga, pa slušaj. Neću ništa da slušam i ništa da čujem, punktum. A sad, utuvi dobro što ću ti izdiktirati, Ćiro.
Dok ga ne vidim da mu je lice izbrijano klot ko jurget, neće mi, Ćiro, srce biti na mestu. I zato ima da se žališ. Tada sam ja nešto na tvome mestu, ja bi otišla kod gospodina Vladike i kazala da ga baš onaj njegov obrija, ta onaj Šaca. Ali njegovo preosveštenstvo, gospodin Vladika. Ta kakav Vladika? Da znaš da ćeš tamo sresti i 4 vaseljenska patrijarha i 5. Rim papu, pa ne treba da se plašiš kad znaš da si u rezonu. Ali Perso, za Boga, ti ne znaš kako je to sve išlo dok je došlo do gustoga. A našem Peri oma da kažem da pušća što dužu bradu, da bude spreman i za đakona i za popu. Lako je tebi tako divaniti. Ajde, dođi. Sve ima da mu skineš. Sve ima da mu skineš i bradu i brkove dole da izgleda kod ćelavi muslija. Čini mi se, iz groba ću se podići sa brijačem i sama ću ga obrijati. Nek upamti kad je digao ruku na nas. A sada, evo ti, divit, hartija, pa piši. Njegovoj ekscelenciji, gospodinu Vladiki. Persida, tako ti Boga, Persida, molim ti. Reč da čula nisam. Ima da teramo proces dok je fiškala i lanaca. Evo ti, divit. Piši. Tužba gospodinu Vladiki. Tužba gospodinu Vladiki. Tako. I selo je grmelo. Govorilo pa se umorilo. A umorili se i lepi letnji dani. Jedan za drugim bivali su sve kraći i kraći i prođe leto. I nasta pozna, vlažna i močvarna jesen. Jesen stiže, dunjo moja, dunjo rana. Od jeseni do jeseni svo se selo već oženi. Dušo moja veži meni, ne varaj ja rana. Ti opet plačeš? Ne plačem, mamo, ali meni je mnogo teško. A zar je meni lako, rana moja? Ali gledat ću što god mogu. Morat će popustiti. Nije ni tvoj tata, tako i ogunast. Samo da se svrši ova komendija. A kažeš da je bogate familije? Jeste. I može da svrši i hirurgiju? Može. No, za hirurga Lepši magarč. to bi već moglo. Šaca doktor. Ne. Aleksandar doktor. Još bolje. Bolje? Znala ona više gospode hirurga. Sve su to bili fini ljudi koji su se družili opet s finim ljudima, kao s gospodinom Prezensom, apotekarom, ritmajstorom. I sami se zvali doktorima, a druge doktore zvali kolegama. Ali Spiro, znaš ti šta je doktor? Taj ti ide posle podne u kasinu, tamo igra šaha ili pije punč
i čita novine. A kad jede grožđe, on ga prvo opere u čaši i ne jede ljuske, nego je ostavlja u tanjiru, pa posle u toj istoj čaši opere prste. Takvog zeta, takav Haupttreffer, neće ti skoro trefiti. Nikad mi to nije palo na pamet. Drugčije sam mislio. Pa što? Mladić je dobar, ništa se onako nešto na njega ne čuje. A osim toga iz dobre je familije, ima dobro imanje, ima neke tetke i strine, sve bez dece. A tek što su žive, još koji dan, svaki čas očekuju. Pa će posle u Beč da studira hirurgiluk. Spiro. Dobro. Spiro, ne ispuštaj terno. Dosta sad o tome. To smo skinuli s vrata. Nego da ova komendija prođe, dano bi dušom, prosto bi se nanovo rodio. A kako stoji bogati? Pa tako, malo rađavo, svakojako. Pa ti kaži da ga tog dana ni vidio nisi, a kamoli povredio. Vraga, uzo zub pa ga čuva ko oči u glavi. Iju, pa šta će biti? Šta bude da bude. Nego da se ova komedija ne završi. Kaži momku nek se malo povuče, nek sedi u dućanu. Pa vidi valjda i on kakav je danas svijet. Sedi, baš si sumorna kad te čovjek ovako posmatra gacajući blato po sokacima. Ili kad se grči pokiso na kolima bez arnjeva. I takvog jednog sumornog novembarskog dana stiže iz Vladičanske rezidencije u Temišvaru poziv jednom i drugom parolu. Ozbiljan i jedan i drugi pops, popala jednog i drugog neka trema, pa misli se i tužitelj da trgne tužbu i da prepusti sve zaboravu. To nek ide bez traga. Pametniji popušta, vele naši stari. Uzdržao sam se, savladao svoj gnev i pustideo ga svojom trpeljivošću i dolgotrpljenjem. A to više vredi nek da sam ga bacio pod nogi. Nek ide bez traga. Kazat ću da odustajem i velikodušno praštam nanetu mi obidu. Šta? Zar onaj paoren da i dalje da bude paroh, tu di si ti? Jo, idem, Ćiro, kud me oči vode i noge nose. Ne bila ja više tvoja popadija. Idem pa da vidim onda šta ćeš. Ti kad nekog mrziš, a ti ne umeš, tako da kažem, da postaviš plod tvojoj jarosti i mrzosti. Nije nego, još da se pomirimo. Ti, ako hoćeš, Boga mi, ja neću. Ja kad nekog volem, ja sam onda melem. A kad mrzim Ćiro, da ja sam onda gora nego pelem. 30 skoro godina živimo ko prijatelj. Da 30 puta da je 30, pa neću da čujem. Pokvareno prijateljstvo, što rekla moja pokojna mati, a bila je zdravo pametna žena. To ti je dete moje, ko podgrejan čušpa od krompira. Bilo, Boga mi, i ne povratilo se. Neki strah ušao u mene, pa nikako da se ohrabrim. Pa nije to šala ići pred njegovo preosveštenstvo. Da sav svet zna da je on kriv. Slaba je to utjeha za mene. Ima taj više sreće nek pameti. Dolijat će, ako ima Boga, ko što ga ima. Pobedit ćeš. To drž se dobro, Ćiro. Vidim ja moje dobro jutro. I moje i pop Spirino dobro jutro. Ti samo čuvaj onaj zub. Da ga čuvaš ko oči u glavi. To ti je najvažnije. Da tu je kod mene. Uvek ga nosim sa sobom. U zlu ne trebalo. Ali koja mi jasna od njega, kad znam da će mi se usta zavezati ko zvalo na Veliki petak, pa neću znati ni bele da kažem pred njegovom ekscelencijom. Jeli, a kad ćeš morati tamo? Jao, preko sutra se krećem. A jesi li se postarao za kola?
Sutra ću da gledam u selu. Gledaj, gledaj. Zimnje je doba, nije leto. A znaš obešenjake paorske. Ne znam da uzem Peru Botkalo. Mante ga, bravo. Skup je prestraga. Ali ako se pogodite sa njim, imate i sa njim takve komendije. Šta misliš Radu Karabaš? On lepe konje drži. Ali ludo vozi, pa taj čim uzme kajase, ušake, a vole da popije, tak tera alkop desan. Samo se okrene i vikne, držte se, gospodari. Pa kad pošine konje, a gospodar siroma, samo ako se dobro nije uvotio za lotre, tako iskoči iz kola, kod da nikad nije ni sedio. Lepo, tera besprekorno što jeste, ali ne može voziti jedno svešteno lice ko što se vina prije. Je, Arkadije, jesi ti nešto iskonspirao ono što sam ti ja molio? Pa, da vidite, jesam samo, ne znam, vidite kasti, odsad to valjati što god. Pa šta si smislio? Pa eto to sam smislio. Da se vi pošto potom morate dočepati onog prokletog zuba, tako da ga on ni pošto ne uzmogne pokazati gospodinu vladike njegovom preosveštenstvu. Ćavo je što je zub kod njega? Pa kako onda? E pa to je i kod mene isti đavo što ja, ali baš ko za pakost, ali baš nikako ne mogu da se domislim kako, ali ovako študiram. Da vi lepo potplatite onog kočijaša koji ga bude odvezo, pa da se on, kako god, dočepa zuba. Pa jel bar znaš ko će da ga vozi? Pa sad, kola nema baš mnogo na probiranje, ko što i sami znate, ono ima kola, ali nemaju arnjeve. Koliko ja znam, ima samo jedan dobar i ima arnjeve. Šta otežeš? Reci ko je taj? Pera Kabaničar. Šta je i kako li je u kući gazda Pere? Tako li se kuća čuva, a? Vi ste tu zadimanili i uzađarili turakana, a da sam kaki, ko što me bede, mogu sam vas do gole duše poarati. A da pasje noći tane u gotino, taman za lopov. Tako bi se usudio kad ti selo čuvaš. Čanića! Vidimo, Pere. Dobro, došao. Čanića, dobro došao. A ja ako vidim sveća gori, pa daj po jedna vlast, da vidim šta ti tamo kana rade, da ne trukuje du novce i ne pravi du falične banke. Moš mi dat koju da te ne odam, a? A jer ti bilo dosta tako, 1000 danka. A znaš da ne volim ništa da je falično, nego daj ti menika onoga tvoga vina da ja gucnem, Marko. Ono je znam da nije falično, sigurno. Može, Miće, rode, samo kad ne tražiš što god više. Ajde, gucni. Ajde, ja dobro ti valim, ajde. Ajde, probaj to vino, Čaniću, da vidiš da nije falično. E pa, spasi Boga za Petre. Ajde na spasenije. A je, gdje si ti Marko privatio, aj? Pa sad, ne branim, a imaš to god, a? Pa biće, ko za tebe, Franića. Da. Tako i treba, koliko vam je Bog dao, da. Osjećao sam ja još sa sokaka, onu tvoju silnu salamuru, znaš? Pa kakav bi ja vlast bio kad ne bi znao da si pre 3 nedelje zaklo 2 komada baka Engleza debela, a? Imaš, hajde, ostanem u gosinu, aj? Zato ga i ti marim i negujem kao frau Gabriela, ono njeno matoro lice. E pa kad je tako, Ano peva, ajde idi pa donesi jedan par kobasica i meti na vatru za našega Nića. A može malo i slanine, može. Ma nemoj ti Cuško parče da otkrojiš, znaš, nego onako, kad ostane kožurica da bude za jedan par paorskih opanaka. Aj, ja dobro ti valim. Ja sam mala, a moj dika veći.
me ljubi, on mora da kleči. Kad me ljubi, on mora da kleči. Oj, bećaru, ko ti kuću čuva? Oj, bećaru, ko ti kuću čuva? Vetar duva, pa mi kuću čuva. Vetar duva, pa mi kuću čuva. Aoj, soko čorapati spala. Aoj, soko čorapati spala. Podigni je, ruka ti otpala. Podigni je, ruka ti otpala. Niko tako ne lupuje lako. Niko tako ne lupuje lako. Nisam ti došao jelaj pića, nego sam ti došao da ti kažem da će sutra oba popa doći kod tebe, znaš, da se pogađaju, da ih možeš da mi švar. Zašto oba? Pa zar nisi posvađani? Pa baš zato će da dođe du, pa da, naobašku lako, svaki za sebe, znaš. Arkadije je to meni kazao, a on je nešto onako iskonstruirao. A ti pravi nevešt kao lud, ko ništa ne daš, nemoj slučajno dok da sam ja rekao, znaš. Te ne. I nemoj da sramotiš one svoje krasne konje, pa da ih bude što voziš. Nićo, moj Nićo, ko tebe ima, taj zna šta ima. Otkud samo procunjaš sve? Moj gada Petre, ne zovedu se badava moji stari cunjevi. Ne zovem se ja za badava Nića Cunjelov. Di ja procunjam i zavirim, tu ne može ni mesec, ni vetar. Pero, brate, sad samo čutkac. Nikome ni reči da nisi rekao da sam te ja naučio to. Znaš kako je, oba su gospodina u mojoj bokterskoj parokiji, pa nisam rad da se čuje. Ne brini, Nića, rode, i baš te hvala što si došao. I samo pamet u glavu. Takve arnjeve nema niko u celom selu. Jeste vidio, molim ja tebe kako oni nas deru? Jel da, kad smo tako u nekoj nevolji, na priliku kad treba da se ženimo, jel to tako? Da volijem ti ja više popovsku krajcaru nego trgovačku forinu. Jeste, Petre, brate, jeste. A sjeti se samo šta nas parokijane košta jedno ono njino, gospodi pomiluj, podaj gospodi. Ajde, divanu nikad kraje laku noć. Baš sam se lepo pogostio. Što ću noćenski da duvam u ovaj rog da već niko neće znat koliko sati, znaš. Ajde zdravlje, Nića, rade. Laku noć, laku noć. Jednako oblačno. Ni forme nema da će se vreme poboljšati. A šta kaže barometar? Pa evo ga, učutao se na dnu, pa samo širi mehure. Grom ga spalio, sav mi je zelen. I gledaj kako se kapricirao obešenjak jedan, pa nikako da se popne uz lotre. I to baš sad kad treba da putuješ. Da samo jednom da se završi ta komedija. Strašno sam se zabrinula, Spiro. Ima 3-4 dana kako snevam neke episkope i neku berbersku sapunjavicu. A to ne sluti na dobro. Pa kad hoćeš berberina za zeta, tako ćeš i snevati. Pa, ne čeres toga. Neko se bojim da te ne kaštiguju. A, do toga ne može doći. Ne dam se ja dok sam živ. Taman, pa makar prodao 2 lanca zemlje. Znači ima neke nadežde? Naopako kad je ne bi bilo. Čovjek se nada dok je živ. Znaš, u početku malo sam se i bojao. Ili pravo ti kažem, kriv sam. A toliko sam se uzdržavao. Jel, a jesi se s kime posavetovao? Jesam s Arkadijem. Kaže, treba da isplanira, pa će mi reći danas šta je iskonstruirao. Wow, daj Bože da ispadne što god dobro. Jel, Spiro, hoćeš da ti spremimo što god za put, ko obično? Možeš. Mada mi nije ni do čega. I? Za koliko si pogodio kola?
To nisam još. Obišao sam sve paore koji kočijaše, ali nigde nisam našao čestitih harnjeva. Ostao mi još Pera Kabaničar. I u crni Spiridone, pa taj kad te vidi u nevolji naplatit će ti i ono što si se Bog te pida kad badava vozio. Neće znati ni za Boga ni za dušu. Možeš misliti koliko će mi tražiti po ovom belaju od vremena. Leti je drugo. Leti čovjek može baš i peške da ide. Pa znam, sinko Petre, koliko je letnji dan duži nego ovaj, a ti tražiš duplo. Ajde, 10 još koje kako. Vi je zaboravili koliko je dugačka zimska noć. Pa konji cijelu noć je dedu, a šta je 10? Odeš što nam kažu u konjsku zobnicu. Mnogo. Pa sprem kese, gospon Popo, sprem kese, i sprem čina. Bandrokaša čovjek na putu uzme bodava ukolo. Ovo je bandrokaš, nije gospodin. Ja bi se ovih dana krenuo na put. Došlo mi tako volja. Malo da se razonodim. Preko, ajde da priupitam prvo našeg Petra. Hvala, gospon Popo. I ja vas onako počitujem i kao svi moji u kući. Vas po vas. Dakle, koliko tražiš? Kazao sam što sam kazao. 16 srebra. 8. Malo je, gospon Popo. Malo. Pa nije sad leto. Pa promenit će se. Vidjet ćeš da će se promeniti. Eto, moj žabac kaže, promena nabolje. Kakav žabac, gospon Popo. Kako vi to sad opet divanite? Pa da mi 100 žabaca ne krekeću, nego da mi natrukovanu obligaciju dadu, pa ne bi verovao. Kakav žabac? Šta će meni drugi žabac osim mene živo? Pa da će ovo još najmanje nedelj dana. Ja to znam po sebi. Ne treba meni nikakav žabac. Promenit će se. Vidjet ćeš da će se promeniti. Moj žabac kaže. Žabac? Promena nabolje. Nemojte mi soliti pamet, gospon Popo. Usoljen sam ja već dobro. Tekera bio, ako ne potrefim. Koliko mi je puta moj pokojni baba govorio. Sinko, ako kiša probije zoru, probit će i opakliju. I to vam je sad tako sveto. Nego, hajde, za 14 pa da vas zorom rano odvezem u ime Boga. 8, Petre, ne zacenjuj. Ajde, dobro, neka bude 12, ali još jednog da uzmem ukola. Slušaj, 10. Ali kad ti dam 10, hoću da dobro teraš. Ne brinite, ima da vas vozam. Hoću kazati, ima divlje u Eisenbach. Ko je dobro, Arkadije? No, kažete hvala Bogu. Hvala Bogu. Gospodin Cira isto pogodio Peru Kabaničara da ga sutra vozi. Kako je to dobro naopako? Pa ja sam njega pogodio. Pa ti si mi to savjetao. Tu je bio moj plan. Vi, dakle, sutra zajedno putujete. Ajde, bit će komendija. Biće to da se sutra lako možete dočepati onog zuba. A kako onda? Pa evo kako sam ja to ištudirao. Ja sam već govorio i sa Perom i s tim Kabaničarom o tom, da vi sutra nipošto ne pojete zorom onamo, oko podne, jer onda morate zanoćiti u Čeneju kod gospodina Paroha, onog što ga svi paori zovedu, Popoluja. Ja, pa šta onda? Pa sad samo mi kažete još ovo, kome je isti Popoluja većma prijatelj? Vama ili gospodin Ciri? Pa meni, za Boga. Kakvi smo mi bili prijatelji i pajtaši. Otkada još od latinske. Da, zajedno smo nosili vertepa sa katehetom. Ja producirao cara Valtazara, a on Peru iz sela Kera. Što je to spadalo bilo. Pa meni je prijatelj, meni. Pa taman kako valja. Jer vi ćete mu se onda moći lepo, sasma, slobodno povjeriti. I onda gledajte da vam on pomogne da se vi kako god dočepate onog prokletog zuba. A može se, a zgodno je. A kako kad ga čuva ko oči u glavi? Stalno gleda u džep, da li mu je tamo? Pa dobro i da se dočepam. A šta ako on primijeti da ga nema? Nemate vi brige. Ja sam se za sve postarao. Evo vama ovo ovde, zamotano. Pa kad vi njemu uzmete onaj zub, a vi mu samo podmestite ovo na njegovo mesto.
Valjda ga neće razvijati usput. Arkadije, pa ti si moj izbavitelj. Pravo su rekli naši stari. Teško svome bez svoga. Bog na materi, i sa žaptom, i koga Bogovo. Na ovu kišnicu da idem Boga. I bradu, i brkove, sve da mu skineš sa lašaru porskom. Neka gledi svete njega ko na čudo. Ajde sad. Jelpe! Šta je ono tamo? Kakva je to opet komedija? Da kakva komedija? To je gospodin Spira. Pa znam, Pero, sinku, pa je to pošteno od tebe, aj kaži sam. Zašto? Pa jesam ja pogodio kola i kaparu dao ili neko drugi? I jeste, vi ste pogodili. Ali gospodin Popo je pogodio. Gospodin je parok kao i vi što ste. Pa ti bi ja sad njega metao do mene. Znamo mi vas, Paore, već i vašu politiku. Nego, Nikolajeviću, ne možeš se ti voziti s kim bilo. Traži! Daj veće dare! Ima kola, ali nema arnjeva milostiva. Hajde, izvolite vi sad ukola. Da vam dao nečni konje jamo. Pa ne možeš ti, Nikolajeviću, ići tako kad kaže. Jedan pravić, Arkadij! Pa ne može tako. I čuvaj ono koči u glavi, jesi čuo? Koči u glavi, Nikolajeviću! Smirili ste se, pa niste više faše. Putujete zajedno, to volim. Alte Freundschaft rostet ni. Ne, pravi do sada lustrajte. Ajde polako, ajde ti! Bogom! Joj, tako sam sretna, gnedike, da sve mi nešto falilo dok su bili faše. Pa bila sam formalno gnedike ubijena. Smokot, idem sad svivati, pritom isijan gnedike. Jao, idi, brat, skrljala da Bog da. Grapeline na hvala, ženo, časnite, tako tumarati bez potrebe i valjati se po blatu svašta. Gnedike! Šta se dereš? Ako su gosti, nisu kurjaci. Ajde, ulazte. Dobrodošli, pa jeste li to vi češnjejši?
bolje vas našli. Kakva sreća, kakva čast. A mi usput, a sutra ćemo dalje. Osobito, drago. Sutra rano zorom ćemo dalje. Spiro. Da Spiro, jesi to ti? Nije nek ti. A Spiridone? Da gde si, Spiridone? Ajde, izvolite u kuću. Izvolite. Rokso, nađi Glišu i pomozi ovdje. Glišo, tak gde si se zavukao? Aj, traži ga tamo, šta zdereš tu? Baš mi. Izvolite. A kažete, tek sutra putujete. A moji svi oči utazginu, pa sam tako sami. Baš ćemo se lepo i na denane porazgovarati. Izvolite u sobu i raskomote se. Ja bi radije prvo u kujnu kod Rokse, da se očistimo od ovog blata. A ja bi odmah da legnem. Kako vi volete češnje? Nije red ovakav u sobu. Ama, Spiro, ja nešto primećavam. Kao da ti nisu sve koze nabroju. Ni tebi, ni popućiri. Mani. A posvađali smo se mi jednog lepog dana. A sad mi je sav crn, samo kad se setim. Kako za Boga? Pa, ne, naše žene napravile 300 čuda. Pa sad obojica imamo glavobolju, ali ja veću, znaš. Ništa ti ja od svega toga ne znam, moj Spiridon. Pa nije frau Gabriela imala kola da plati, inače bi znao i ti. To sigurno. Moram ti to sve na te nanes pripovedati, jer to je velika istorija. A ti si mi, što nam rekao psalmopevac, jedino moje uzdanje i moj štit. Niš ne brini. Znaš kako je rečeno? Teško svome bez svoga. A? Na rijekah vavilonski na te mislim kada zora sviće. To volem. Na te mislim kad se spusti mrak. Je tako? Na te mislim kad se svako biće spremati da prospava sam. Spasi Bog. Na spasenije. A vi mi si ne falite, češnjejši. A vama se ko misli može čestitati. Vi čuli smo gospođicu kćeru dajete. Tako je. Sad posle Božića odmah. Bome će taj dobiti i dobru domaćicu i, što se kaže, dobru saputnicu u životu. A i on je dobar, sušta smernost. A glas, ko car David uz harfu. I ona dobija, njoj treba se više čestitati, da, moram priznati. Pa da se kucnemo. U zdravlje zaručnika, spasi Bog. Na spasenije, ne. Pa, ako ćemo pravo, sva zasluga ima se pripisati vašoj poštovanoj supruzi, gospođa Persi. Jer što kažu, vidi mater, pa prosi kćer. Moja Persida je jedan, kako da kažem, skup dobrodjetelji. Pa onda, ako smijem uzeti slobodu, u zdravlje primjerne supruge vaše, gospođe Perside. Češnjejši, ja bi imao jednu veliku molbu na vas. Da čujem. Ja blego. Pa izvolite. Truckali se, znate, cijeli dan. Pa sad, a i prozepu se. Pa samo izvolite. Ja bi da legnem. Vatrica je podložena. Češnjejši. Zašto mi oma niste rekli? Samo vi izvolite, ništa vi ne ustručavajte. Izvolite, češnjejši. Hvala.
Da vam pomognem, Češnjević? Mogu i sam, hvala. Di ga drži? Pa, valjda u džepu. Idem ja da vidim. Čekaj! Vidi prvo da li spava. Oče Ćiro. Češnjejši. Niste mi rekli kada vas probudim. Može sad slobodno. A da on zahrči. Može 100 doba dopali. Neće se probuditi. Ja, ako ga moje vino obori. Ja stižno. Samo pazi bolno. Sve zameneke, mustre i kukuruz treba za udavaču. A pogledaj u pojasu, ima jedan čepić, znaš? Pa nema pojasa. Kako nema pojasa? Pa kako će pred vladiku? Možda ga pitam. Pa nemoj sad da se šekačiš. Vidi staro kurjaka. Medu pojas, budi lastuk. Daj ga brže ovako. Reka Jafa je to. Daj ga ovako, daj. Evo ga. Čuvaš mu samo kako sam i mislio, vidi. Ja, vidi koliko mali, a toliki mi jak zada tepak. Čekaj, sad ćemo ovo. Ovako. Evo ovako. Na njegovom mestu. Gdje je bilo? Da, aj sad odnesi. Savi ko što je bilo i meti na isto mesto. A vi, dragi moji češnješi, još uvek spavate. Nije da smo mi kakvi rđavi ljudi i dušmani. Mogli bi mu još 2 zuba izvaditi, taj se ne bi probudio. Rano ujutru krenuše se kolaka temišvaru. Ospiljani jedan i drugi pop. I jednog i drugog spopala neka trema. Onaj korpus delikti jeste, tu je, samo kako će to primiti vladiko, će poverovati. Nikad valjda s većim nestrpljenjem nisu očekivali povratak ovim istim putem, ma koliko i zlokan bio, i ma kako neudobno u kolima sedeli. Da prostite, ko đavo na džombi, što se ono kaže. I nikad, valjda, s većom strepnjom nisu očekivana oba popa u svojim kućama nego ovog puta. I jedna i druga zabrinuta popadija provele su za ovo vreme nekoliko teških dana. A gospoja Persa bila je nestrpljiva kao udavača i besna kao furija. Disala je osvetom i samo je se nekako daleko činjaše taj željeni dan.
dan pravedne i slatke osvete. Ala će ga namazati sa punjavicom. Jao, ala će ga obrijati. Ta neće mu ostati na licu od brade onoliko koliko meni na dlanu. Ju, Bože, Bože. Ta daj mi samo onoliko da poživim, da sretnem onu matoru debelu Aspidu. Da je priupitam. Da izvinite, molit ću lepo, jeste li to vi ili je to onaj vaš gospodin Popa? Onaj, znate što je baš nekad imao onako lepu bradu. Oboje ste sad ćosavi, onako klot, pa sad čovek više i ne može da vas razlikuje. A gospođa Sida je po nekoliko puta na dan pročitavala san Matere Božije, iz kojeg je neki 10-15 egzemplara imala pozašivani u lajbovima od haljina i po šifonerima medvešom. Čitala je pomno, jednako nadgledala kandila, menjala dugmad, dolivala zejtin. O Bože, povazdan se krstila. Samo nas sad kurtališe ovog belaja, a više neće do toga doći. Više ti, Bože, nećemo dosađivati. Juco! Juco, čedo! Molim, mamo. Pripali i ti kandilo i stavi ga pred ognjenog Iliju, iako je on čak iz Starog Zaveta. Ali, mamo, to je kontrafa, to nije ikona. A ako, čedo moje, dobro je nekad i đavolu pripaliti sveću. I Jula je trpela tih dana. Pola misli je bilo ovamo kod kuća, pola čak u trećem šoru, tamo gde visi beli peškir i gde se ljulja onaj cimer od žutog pleha. Jula je na Šacu mislila i tih dana. I jednako se češljala kako on voli. I kad je Jedared, uprkos porukama gospe Side da ovih nekoliko dana ne prolazi ulicom, on ipak prošao sokakom, spazio je Julu onako lepo očešljanu, javio je se i ona njemu ljubko i pokazala mu na frizuru. To je Šaci tako milo bilo, da je sav blažen do kasno u noć prelistavao pesmaricu, čitao mnoge pesme, pevušio, pa i sam došao u poetsko raspoloženje i napisao Juli pesmu. I, da ne dozna mama, doturio je krišom kroz prozor. Po čelu ste redom šnekle poređane, zulove ste sitno fino prenovane. O, frajdice, blago Ročildovo što je, kad pomislim da će sve to biti moje, zulove i šnekle i to belo lice, Rosenfurt boje. Ah, ljubazna Julo, sve će biti moje, sve će biti moje. Sve će biti moje. I Julom je ovladalo neko pesničko i pevačko raspoloženje, pa je jednako deklamovala u sebi ovu pesmu ili je naglas pevušila onu poznatu. Prođi luče, ku te srce vuče. Prođi luče i mojim sokakom, i moja je kuća na sokaku. Kako je vedrija i zadovoljnija tih dana bila njena doskorašnja prijateljica Melanija. Njen zaručnik, čim svrši školski časove, on ajde k njima. Tu sedi u krugu svoje buduće familije, mama hekluje,
Melanija izvađa svoj monogram na salvetima, a Pera sedi i čita što? Ili se svi troje skupa savetuju i prave plan svog budućeg stana i prave razmeštaj nameštaja. I baš su tog petka predveče o tom razgovarali kad uđe pop Ćira, unev sa sobom grdnu količinu svežeg vazduha, miris sena i balege. Kako? Jeste mi se nadali? Klanjam se. Živio, Pero, sinko. Dobrodošli. Jeste mi sve kupili? Niste šta zaboravili? Dobrodošao, Ćiro. Dakle, kako je? Jel polučio onaj što je zaslužio? Sve sam po instrukcijama izvršio, sve. No. Dakle? Posle, čućeš već. Pa dobro, jesi li dobio udovletvorenije? Pa čekaj, za Boga, pusti me malko da se izduva. Hvala, Pero, sinko, hvala. Padne čovek s kruške, što kaže, pa se izduva. A nekomu ja prošao toliki put. Čekaj. Dobre, smile. Pa šta ste to uradili, papa? Pa ovo je zdravo oštar rajspulfer. Pa sad kakav je, takav je. Ja ga nisam ni mleo, ni žrnao. Kakav si mi kazala i napisala, ja sam ti takav i uzo, čedom. Nije rano moja, nego je tvoje lice haglih, pa to je čerez toga. Pa našto će ti to? Nemoj mi se mešati u naše poslove. Pa znam, ali zar nije lepše lice prirodno? Jel, ja hoću da sam tebi i lepše i belje nego sve drugi. Svi vi muški pravite se ko da vam baš nije pravo, a onda opet svi volite da se osvrćete kad vidite tako nešto. Evo, čipke za mamu, vidi i marama. Hvala. A evo i flanela. A jeli, koliko si rifa uzeo? 27. A jesi li ti sam držao rif? Eto ti sad popa pa da drži rif. Nego ajde, naredi tamo jednu ajmpren supu, na zebu sam. Melanija, čedo moja, ajde idi u kujnu pa naredi za tatu jednu ajmpren supu. Hoću, papo, hoću. Ajde, čedo moja. Šta sam rekla? Izmerio ti je manje. Obešenjak jedan pored tebe živa, 2 dritla da on ukrade. A kud se vi spremate? To ostanite na večeri. Neka, doći ću ja posle večere. Dobro, ali izvesno. Klanjam se. Jeli, pa jel došao i onaj? Došao je. Došao, ko što i očao. Pa onda? Pa onda... Nije bilo ništa. Pa ako nije bilo, to će valjda biti. Slušaj, što je bilo, bilo je. Što je imao ko da izvuče i izvuko je. Pa, jel povuko? Jeste, povuko je tvoj krasni suprug. A on? On se izvuko. Ja sam povuko, a on se izvuko. Šta kažeš? Šta kažem? Kažem, hvala Bogu. A on bi to pre mene trebao da kaže. Jer za mnom nisu slindarili bratu. A šta je bilo s tobom? Sa mnom. Vrlo dobro sve. Ekscelencija me izvinila, dobio sam satisfakciju. Ja ispoko nevin. A on ko klevetnik koji se trzno da obmani samo preosveštenstvo. Svašta i od vladike. Samo ne razumem kako je to bilo moguće kad si imao onaj korpus delikti. Imao sam kad sam krenuo odavde. Da ga nisi putem izgubio? Nisam, ali još gore. Tada ti nije onaj ukro zub dok si spavao? I gore. Jao, ukro zub. Jao, nemoj mi ništa kazivati. Nemoj mi ništa kazivati, te neću ništa da čujem, ništa da znam. Neću, te bolje da si glavu izgubio. Ništa neću da čujem. Pa dobro kad nećeš, ja i volim. Dakle, šta je dalje bilo? Znači, otišao si prazni šaka, gospodinu Vladiki. To kamo sreće da sam, ali to je đavo što nisam, da sam očeo prazni šaka. Bilo bi samo štete.
Ali nisam, pa je bilo i štete i sramote. Ja, žalosne mene. Ima li još i gore? Da sedi pa ćeš čuti. Kad smo odšli kod njegove ekscelencije, on nas lepo primio. I kad te je zapitao šta je bilo dalje i kako je bilo? Jeste. I ja mu onda kažem kako smo se sporečkali i kako se on bacio na mene pentikostarom, onako u jarosti, onim sa debelim koricama i tako mi izbio zub. Da, kakav izbijen zub? Sido, ništa od toga nije isti. Ništa. Evo sad ja vidim da sam ja strahu uzalud. Tako da je to tako lako izvaditi zub. Pa vuku paora po ceo dan, od jutra do podne da mu ga izvuku, pa on to još drage volja hteo. A on ni tja hteo, ni to još manje. Obične klevete i ništa više. Pa eto, vidiš da si imao zub. Da čekaj, nemoj da si tako brzopleta. Imao sam zub, ali nisam imao pameti. Dakle, izvadim ja onaj zamotuljak, opipam ga, a tu je, i tako ga lepo zavijena predam Vladiki. Ekscelencija uze zamotuljak, razvi ga, gleda, uze naočare, stavi na nos, opet gleda i pita ga, oče Kirilo, je li to vaš zub? Moj rođeni, sluša me skoro pola stoletija besprekorno. Moj rođeni. Đavo me naterao da još povtoravam to. Na to Vladika formalno pade u fotelju, pa se uvati za trbu. Ja u mene. I šta je to bilo? Veli meni Vladika da priđem i pogledam. Kad imam šta i da vidim. Evo ga. Pravi, pravcati, konjski zub. Konjski zub. E, to ga je baš ona njegova beštija navela da uradi. Niko drugi, nek baš ona. Tako da je gledan i slušan. Da nije on toliko ni lud, ni pakostan. Vidiš ti nje samo kako sovjetuje, ko fiškal neki. Mal njemu ne ode brada, izvoli. To ne bi ga mnogo ni koštalo. Naš bi ga šaca obrio za badava. Ako ni za šta drugo, a ono bar za naše poznanstvo i prijateljstvo. Badava sam si ja pravdu da sam ponovo moj rođen i da je to odistinski načija paklena i satanska uncutarija. A ja, ekscelencija, ostade pri tome da sam hteo da ga oblažem. A verovat će mi, kaže, da mi nije bila to namera. Samo tako, ako tu pred njim pružimo jedan drugom ruku i pomirimo se. Pomirite se. I poljubimo. Poljubite? Da poljubio se da Bog da ti s tvojim pokojnim tatom što tu na duvaru... Čekaj, Ferco, molim. Jaoj, šta da čekam? Čekaj ti, šta ti čekaš? Šta ja čekam? Ti. Hoćeš da znaš šta ja čekam? Jeste, još to čudo i pokor hoću da čujem. Pa čekam to čudo i pokor da čuješ kako je taj isti Pop Spira postao protojerej. Jeste? Protaspira. Šta? Sida protivnica pre mene. Grom je spalio i tebe zajedno s njom. Ajm pred supe hoćeš. Pa kad baš hoćeš da znaš kako je bilo, eto, tako je bilo. Tar se nikuma da ti dam, a ne ajm pred supe. Ej, što nama ženama nije dao Bog? Pa da mi možemo nešto da budemo popovi. Pa da ovako kako nas je stvorio Bog stanemo pred one njihove vladike, pa da se malko razgovaramo, pa da onda vidim ko bi koga obrijao.